prvo sam cilj ove konferencije nekako da svi mi vidimo gdje se nalazimo kao društvo, kao roditelji, dokle smo stigli i da li uopšte dovoljno razmišljamo o našoj deci. Moram da istaknem da je prvo odziv bio fantastičan, da je isto onoliko ljudi koliko će danas prisustvovati smo morali da odbijemo, zato što jednostavno nije bilo fizički, nije bilo prostora, i to je za mene jedan dobar pokazatelj da nekako više razmišljamo o ovoj samoj temi, da nekako shvatamo svi kao društvo da imamo jedan problem i da želimo taj problem da rešimo. Znači to jeste sam cilj, to jeste i cilj konferencije. Želim da istaknem da ćemo danas na konferenciji govoriti o tri teme. Govorit ćemo o brzom alarmiranju javnosti koliko je nestalo jedno dete, zatim govorit ćemo o jednom velikom problemu koji je sada vrlo aktuelan, to je bezbednost dece na internetu i digitalnom nasilju, i govorit ćemo o inicijativi Fondacije Tijana Jurić vezano za doživotnu kaznu. Moram da istaknem da smo dobili ljude prvo za sve tri teme koje su možda i najkompetentniji u regionu i u Evropi. Doveli smo ljude, kada pričamo o doživotnoj kazni, koji ne misle kao mi. Znači, doveli smo stručnjake koji će da kažu koji su argumenti, da kažem, i protiv samog uvođenja. Znači, nismo došli ovdje da pričamo samo i da gledamo jednu stranu. Ja želim da se čuje ta druga strana, da suočimo argumente i činjenice i da dođemo do najboljeg mogućeg rješenja. Mislim da je to, u stvari, jedan pravi način kako možemo kao društvo da napredujemo, i ukoliko budemo svi tako i radili i reagovali, može doći do nekog napretka, pogotovo kad je ova ključna tema za naše društvo u pitanju, kad je bezbednost naše dece i kada o tome govorimo. Tako da, to će biti danas teme. Zahvaljujem se što su i državne institucije podržale, što su prepoznale ovu celu priču. Znači, sam dolazak najviših funkcionera naše zemlje, od samog ministra Stefanovića, državne sekretarke Tatjane Matić iz Ministarstva telekomunikacije, državnog sekretara Nenada Iganiševića, pokrajinskog sekretara Predraga Vuletića, govori o tome da smo svi svesni da problem postoji, ali smo također svesni da to želimo da rešimo. Što se tiče treće teme, koji je vaš stav koji ćete izneti na ovoj konferenciji i na koji način ga branite? Prvo, stav je apsolutno poznat, a to je da mi želimo da ubice naše dece ne mogu više da, kada urade tako nešto, ne mogu više da budu i da dobiju priliku da šetaju slobodno ulicama naših gradova i naših mesta. Naš stav jeste da to jeste jedan vid prevencije. Znači, ukoliko vi odstranite jednog čoveka i ne date mu više priliku da on izađe, vi ste ga prevenirali i vi ste ga zauvek odstranili i vi ste samim tim napravili za nas jedno dobro i sigurno okruženje. Mi smo stava da ne postoji način da se ti ljudi oporave. Ukoliko je neko sposoban da ubije i siluje dete od 3 godine, da li postoji šansa za popravni? Nema popravnog i neće se taj čovjek nikada promeniti. Kažem, mi ćemo pokrenuti peticiju 23. oktobra, čekali smo odgovor države, ja sam predao u maju predsjednici Narodne skupštine predlog izmjene krivičnog zakonika, nismo dobili odgovor i tada sam najavio da ćemo mi 15. septembra na ovoj konferenciji najaviti tačan datum. Tačan datum prikupljanja potpisa je 23. oktobar. Pokrili smo 30 gradova naše zemlje i mislim da je ta cifra od 500.000 potpisa na koju se mi baziramo vrlo realna i borit ćemo se svim snagama da to i dostignemo. Ono što je svakako nedvojbeni zaključak koji će zvanični dokument uskoro utvrditi je da je nedvojbena praksa koja ima velika pitanja i da u ovom smislu i naše, ne samo legislative se kreću u tom pravcu, nego i ostvarivanje, odnosno organizacija nekih načina funkcionisanja i instrumenta koje kao država već imamo, treba praktično da upodobimo u toj praksi velike pitanje. Naravno, naš nacionalni kontakt centar koji je osnovan i koji radi jeste između ostalog jedan od modela te prakse. Razlika je samo u tome što veliko pitanje se ovim problemom bavi već 30 godina i njihovo iskustvo je ogromno. Takođe, oni su uspeli, kao i što smo mi pokušali iz nacionalnog kontakt centra, da objedine sve mladine organizacije i službe koje se bave ovim pitanjem i prekupa, naravno, tužilaštva, resornih ministarstava, i to je ono što smo mi kroz kontakt centar uspeli da uradimo, ali čekamo se još puno posla i potrebno, naravno, jednostavno raširiti i nadograditi tu priču. Materijalne sredstva su sigurno dodatno jedan zakon.
konferencija je dobar pokazatelj kako rad, posvećenost i ogromna energija mogu da daju rezultate. Ministarstvo unutrašnjih poslova ima kao jedan od svojih osnovnih prioriteta i zadataka zaštitu naše dece. Ali kao što je to rekao Igor danas i kao što su to istekli i drugi, kao što mislim da je važno da shvatimo, to ne može biti samo dobar rad policije. To mora da bude dobar rad svih nas, čitavog društva. Bezbednost naše dece nije nikada pitanje jedne institucije ili jednog čoveka, to je pitanje razumevanja da je to budućnost ove zemlje i da što više budemo razmišljali i brinuli o tome, da što budemo više radili, da ćemo bolje rezultate imati. Zajedno sa fundacijom Tijana Jurić započinjemo proces obuka, proces treniranja i trenera koji će to znanje kasnije prenositi, ali i dalje unapređenje rade i ne samo ljudi iz fundacije, već ljudi iz policije, koji će biti specijalizovani da postupaju u slučajima kada se radi o nasilju i u porodici, nasilju nad decom, kroz razne aktivnosti ministarstva koje se tiču suzbijanja nasilja na internetu, hoćemo da učimo i našu decu i druge kako da štite našu decu. Zato smo pokrenuli i aktivnost koja će podrazumevati novi predmet u osnovnim školama u 4. i 6. razredu, gde naša deca moći da uče o mnogim izazovima, o vanrednih situacija, naravno virtualne realnosti. Važno nam je da svi razumiju koliko je bitna podrška svim tim projektima, koliko je bitna podrška i civilnom društvu, i državnim organima, i fundacije poput fundacije Tijane Jurić, i ljudima poput Igora Jurića koji su posvetili ozbiljno svoje vreme i svoj život da naše deca budu bezbedna. Na tome je zaista velika zahvalnost i bilo mi je čast što smo imali priliku da otvorimo ovu konferenciju. Da li ministarstvo ima stav u odnosu na predlog fundacije Tijane Jurić za doživotni zatvor za ubice dece? Pa ministarstvo nije zauzimalo takav stav zbog prirode posla koji mi obavljamo, dakle mi ne možemo zauzimati tu vrstu stava. Ja mogu da vam kažem da je ono što Igor rekao mene danas ohrabrilo, jer je on rekao, ja sam doveo veliki broj eksperata na ovu konferenciju da sučelimo mišljenja i da dođemo do stava. Dakle, hoćemo da čujemo šta podrazumeva to, šta će bolje proizvesti. Mi, dakle, smo imali u svojoj istoriji i maksimalnu kaznu, imali smo, dakle, i smrtnu kaznu i doživotnu robiju, imali smo teške oblike kažnjavanja za različita krivična dela. I mislim da pravnici, jedan, da kažem, opšti društveni odgovor treba da kažu da li je doživotna robija najbolja mera, lično kao roditelj, kao neko ko je video ogromno zlo koje se nanosi našoj deci u ovoj zemlji i kroz posao koji je obavljan, ne mogu da kažem da nisam razmišljao o tome, zato što mi se nekada čini da su kazne koje se izriču previše blage, da 20 ili 40 godina nije dovoljno za monstrume koji ubijaju decu. I s pažnjom ću pratiti i rezultat konferencije, bit ću u stalnoj komunikaciji s Igorom i svakako da sam spreman da podržim, ako se to pokazuje kao dobro rešenje, lično sam spreman da podržim svaki takav projekat i da razgovaram i sa ljudima iz Ministarstva pravde, da ih zamolim da razmotre i to, da naravno i u skladu sa našim obavezama preuzetim, da kažem, sa evropskim pravnim sistemom, ali i da kažem u skladu sa nekim posebnostima koje naš zakonodavstvo mora da ima i da kažem u kažnjavanju nekih najtežih dela, vidimo da li je ovo jedno od mogućnosti. Kakva je statistika što se tiče broja nestale dece, odnosno pronađene i ubijene za možda ovu ili prošlu godinu? Pa ja mogu u ovom trenutku da vam kažem samo onaj podatak koji sam izneo, da u ovom trenutku od 674 prijavljene nestale dece smo mi 640 pronašli, a da se za još 34 dece traga. Različite su, dakle, uvek mi je teško kada o tome govorimo da pričamo o statistici, jer svaka ta ljudska sudbina je jedna priča koja je posebna za sebe i gde stvarno moramo da uložimo maksimalnu pažnju. Ono što mogu da vam garantujem je da su ljudi iz policije duboko posvećeni. Jer smo razgovarali uvek, kada god se prije, uvek se pristupa najozbiljnije. Čak i kada postoje indicije da je to dete samo tu, negde u komšiluku i hvala Bogu da se 1000 puta tako nešto desilo, da smo imali situaciju da se vrlo brzo pronađu ta deca. Ali se svakom slučaju pristupa najozbiljnije odmah u istom trenutku i važno nam isto tako da i ukažemo na to da briga o deci mora da bude najvećem delu, da kažemo, i rukama roditelja. Roditelji moraju znati gde su deca. Kada se nešto desi,
kada znaju da su oni preduzeli sve i da mogu odmah da nas alarmiraju, da nas odmah zovu, ja ih molim da to učine odmah bez odlaganja. Da ne čekaju ni sat, ni dva, ni pet. Da nas zovu u istom trenutku kada posumnjaju na nestanak deteta, da bismo mogli da blokiramo zemlju, da blokiramo svaki grad, da započnemo ozbiljnu potragu i tada su šanse da se dete pronađe živo i zdravo daleko veće. Dakle, postoji ozbiljna rad policije, upravo je ovo prilika da probudimo svesti kod drugih i to što Igor rekao, to mi se svidelo, zato što ja o tome često govorim. Pozovite kada čujete da neko maltretira dete. Pozovite kada čujete da neko tuče ženu. Pozovite kada vidite da se u vašem okruženju dešava nasilje. Nemojte čekati da nađe neko drugi da to uradi za vas. To je obaveza svakog od nas. Tako se borimo protiv nasilja. Ako može još jedno pitanje. Zvolite. Kakav je stav ministarstva po pitanju predloga Fondacije Tijana Jurić i za uvođenje mehanizama za alarmiranje javnosti kada dete nestane, a po uzoru na zemlje u okruženju, pričamo o onom broju za... Ja hoću sigurno da razgovaram, mi smo danas imali malo priliku da razgovaramo o jednom memorandumu o saradnji između ministarstva i fondacije. Mi ćemo u narednim danima da pogledamo šta možemo u tom smislu. Postoje stvari koje možemo da uobličimo, negde ćemo morati da menjamo našu pravnu regulativu da bismo to mogli da uradimo, negde možemo da izađemo, da kažem, sa nekim odgovorom u smislu da prihvatimo neke od rešenja. Neka rešenja ćemo morati da prilagodimo iz bezbednostnih razloga, iz razloga, da kažem, koji će omogućiti naš efikasniji rad, ali mislim da uvek postoji prostor. Dakle, kao što smo bili spremni da slušamo i ranije i da prihvatimo rešenja koje su bila bolja, znate, nije sramota reći ovo nije savršeno, može još bolje od ovoga, tako da verujem da ćemo imati sluha za to koji prošli put. Hvala. Hvala. Poštovane kolege, poštovani eksperti iz zemlje i sveta, dragi prijatelji, meni je zaista...